Tamo se mi naučila da radim. Bile su neke domaće radinosti, ja sam tamo naučila kao učenica medicinske škole sve vrste radova, da vezem, da pletem, da heklam i tako. A ima ko da vas zameni? Ima dve snaje, ali samo vole da stave na stol i ne i da bockaju. Svi hoće ju cak, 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 ali to nikako. Ovo je lepše nego sve to što je na stolu i slađe. Neće i s tobom ni da pričaju, kamoli da uče.